Idemo. To ti top stoji sve što bi rekli ovi top. Ta boja, kad sam je videla prvi put, znaš šta sam pomislila? Čekaj da uzmem pesmu. Opa! Na zastavu, romsku zastavu, zelena zemlja i plavo nebo. Puštam. Radi nekad posao. Proveri što je auto, je možda dobro. Ne znamo uzmano. Šta ide, brate, kad dođu ljudi, brate? Nema pola ljudi. Kumo stigla lova, brate? Da sam uzela da čitam dok nisu stigli ljudi, rekao bi mi šta si počela da čitaš, jesi normalna. Bravo, platu za radio, da. Bravolica su ozbiljela ovde, brate. Tako da ne, taj film nećeš gledati sa Sijalu. Ajde, tiše. Tiše! Draga Elito, pre svega šaljemo Janjušu 1000 dinara na ime dnevnice za njegovu emisiju. Također šaljemo dnevnice Milini i Teodori za prošlo nedeljnu Radio Amneziju. A sada je vreme da počne današnja emisija na Radio Amnezije. Jedva čekamo da čujemo šta su pripremili Milena i Teodora. Osim na televiziji Pink, kao i uvek će emisija biti emitovana i na Pink radio na frekvenciji 91.3. Nadamo se da će učesnici koji ne učestvuju u emisiji slušati i komentarisati dešavanje u današnjoj Radio Amneziji. Pozdrav, veliki šef. Ja imam repliku. Kotile se, množile se, kotile se, množile se, kotile se, množile se. Fanovi!